U školi za muzičke talente u toku su radovi na zameni stolarije u prostranom prizemnom delu škole, delu prostorija administracije i nastavničkih kancelarija. Vrednost investicije je 1.800.000 dinara, a sredstva je obezbedilo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Stolarija u ulaznom delu škole nije menjana više od 30 godina, a najveći deo stolarije na trodelnoj zgradi škole zamenjen je nakon eksplozije vojnog magacina u Paraćinu. Ovo je treći projekat koji realizujemo sredstvima resornog ministarstva, a već naredne godine aplicirat ćemo za nov konkurs i sredstva koja će namenski biti opredeljena za zamenu stolarije u učeničkoj trpezariji, kaže Danijela Jović, direktorka škole za muzičke talente. Nije ovo prvi i jedini projekat za koji smo mi dobili sredstva iz ministarstva. Prvo smo sredili vešernicu, negde smo krenuli od ozdo kako bi obezbedili adekvatne higijenske uslove za naše učenike. Zatim smo dobili sredstva za uređenje kuhinje internata i ovo je treće. Nismo dobili u celosti koliko smo očekivali, ali smo veoma srećni što jesmo dobili za pola tog našeg projekta, onoliko sredstava koliko ministarstvo moglo da nam opredeli. Tako da sada se radi hol škole, radi se ovaj koridor, nastavnička kancelarija i deo administracije. Pored ovih u toku su i radovi na estetskom i funkcionalnom preuređenju hola škole, dok su u prethodnom periodu kompletno sanirani svi mokri čvorovi i toaleti u školi. Paralelno s ovim radovima u toku su i radovi na izgradnji trotoara i parking prostora ispred škole, koji su finansirani sredstvima iz opštinskog budžeta. U skladu sa uređivanjem našeg grada, trotoara u centru grada i u drugim delovima, eto, doživjeli smo i mi da se sredi trotoar koji će biti prilazna staza zapravo za našu školu. Na to ćemo se nadovezati mi našom stazom ovde, jer je zaista prošlo dosta godina i bilo je potrebno da se to renovira. Tako da opština Ćuprija ima sluha i za nas, osim što sarađujemo našim koncertima i dočekivanjem ambasadora ili bilo kojih zvaničnih predstavnika koji dođu u naš grad sa zadovoljstvom. Evo, sada ćemo dobiti taj trotoar, IKP ravno izvodi radove, tako da eto, stiglo je i to i nekako u isto vreme dve ove stvari, tako da verovatno sva ta naša zalaganja i ulaganja moraju da rezultuju i da nam obezbede bolje uslove, jer to je zapravo cilj da se i nastavnicima i zaposlenima obezbede dobri uslovi za rad, a onda rad može nesmetano da teče. Pandemija koronavirusa svakako je uticala na planove škole, ali smo uspjeli da pronađemo balans i prilagodimo nastavu i koncerte novonastaloj situaciji, nastavlja direktorka Jović. Što se tiče nastave, znači to je sve u redu zato što su naše grupe inače male, samo smo rasporedili stolice onako da se deca zapravo znaju koje je njihovo mesto. Međutim, boravak učenika u internatu nam je limitiran, to je nešto što je zapravo moralo da dovede do toga da nastavu organizujemo u dva modusa. To su prvi turnus je bio septembar, kada su bili osnovci i učenici drugih škola, a u drugom su bili naši srednjoškolci. Došli smo čak u situaciju da diplomci, maturanti ovogodišnji su pisali zahtev sa svojim profesorima i roditeljima da im odobrim boravak u školi zato što im je jako važno da imaju nastavu, naročito te završne godine. Mi smo personalizovano, evo, mala reklama naše škole, napravili i individualne maske za sve učenike, tako da imaju ime kako ne bi menjali. Na dnevnoj bazi u školi peremo, jer ne zaboravite da mi imamo učenike i od 6-7 godina i onda mi peremo te maske i tako oni svakoga dana dobijaju čiste maske i koliko god mogu pridržavaju se. Sama činjenica da svi dolaze zdravi sa lekarskim uverenjima ovde i da ne izlaze iz škole smanjuje mogućnost širenja korone, a to je ono što mi možemo da učinimo. Školu za muzičke talente trenutno pohađa 80 učenika, dok je u internatskom smeštaju još 20 koji nisu njeni đaci. Škola nešto manje od 5 decenija ima status škole od posebnog nacionalnog značaja i kao takva jedinstvena je u Srbiji, a treća u svetu pored sličnih škola s Moskve i Londona.